zahvaljujući ličnom angažovanju ministra sa svojim saradnicima, dobili smo vanredna sredstva da isplatimo sve radnike 1. maja Pirot, što u ovih 11 godina koliko Fond solidarnosti do sada nikad nije uspio. Dakle, mi smo se i ranije obraćali ministrima i vladi i sve, ali nikada nije bilo razumevanja za ove potrebe. Zato sam ja danas veoma srećan čovek što sam ovdje sa vama, da vi ova vaša prava ostvarite i ispravimo prema vama bar delimično nepravdu koja vam je nanešena. Ja se nadam da ćete razumeti, ipak je ovo veliki uspeh koji smo postigli zajedno sa vama i ja imam samo reči hvale i na vaše ovdje sugrađane koji su u ime vas i vama pomagali, a i fondu, da vi ova prava ostvarite. Mi ćemo danas, molim vas samo tiše, podeliti rešenja svima vama koji ste se obratili Fondu solidarnosti. To je pravni akt na koji vi imate pravo žalbe ako ste nezadovoljni, a ako ste zadovoljni, kad uzmete, imat ćete vremena da pročitate dovoljno, reći ćete nam jeste zadovoljni, da li planirate da se žalite ili ne. Slušajte me dobro, ne nagovaram, nego vam samo dajem mogućnost jednu pravnu da vi što pre dođete do vaših sredstava. Ovi tamo će me ponovo pitati, neću im objašnjavati. A vrlo, ovo je vrlo važno. Ovo je vrlo važno za vas. Znači, ko bude zadovoljan, ko je siguran da neće da se žali na rešenje, može danas da se odrekne prava na žalbu, rešenje će danas biti pravosnažno i sa takvima koji to urade, ja se dogovaram, pare će na njihove račune biti uplaćene od sledeće srede. Danas je sreda. Znači, od sledeće srede i u narednih nedelju dana, u svakom slučaju pre 25. ovog meseca, svi ti radnici će dobiti svoja sredstva.